i želeo bih da pozovem sve građane Beograda da ovde na Ušću danas dođe sa svojim decom i da vide čime raspolaže Vojska Srbije do 19 sati, je li tako? Do 19 sati. Do 19 sati danas da dovedu svoju dečicu da vide koliko je Vojska Srbije, koliko je njihova vojska, koliko je naša vojska napredovala. Moće da vide i pancire i Mi-35 i tenkove i pasarse i nore i lazare i Miloše velike, male, puške naše, snajpere naše, apsolutno sve što jedna vojska mora da ima, do dronova naših, naravno, na koje sve više, u koje sve više ulažemo i naravno sve više nade polažemo, dakle, do toga da vide ono što obnavljamo, što smo nekada uništavali, do pre koju godinu strele, igle, kubove neve obnovili, prosto da vidite koliko je veća snaga danas naše vojske nego što je bila nekada. Ja ću samo da vam kažem da mi danas imamo više od 25 helikoptera više nego što smo imali pre neku godinu, o lovcima, avionima, bombarderima, avionima, da i ne govorim u čemu je i najveća snaga i naravno protivvazdušnim sistemima, jer kada imate pancir i kada ih nabavljate i kada nabavljate i druga sredstva za protivvazdušnu odbranu, onda je to neuporedivo u odnosu na ono kako smo nekada bili. Ali dobro, rast vojske i napredak vojske je skopčan sa sveukupnim napretkom i zavisit će naravno i od ljudskog faktora. Ono što je divno kada govorimo i o patriotizmu i o ljubavi prema vojsci našeg naroda na jugu Srbije, jer nam je to 70, možda i više procenata vojske dolazi sa juga Srbije. I deo sa zapada, istoka, najmanje iz sa severa Srbije, dakle Beograda i Vojvodine, ljudski faktori, zato ćemo morati dalje da povećavamo plate da bi ti ljudi mogli da vide svoju budućnost u vojsci Srbije, i jer bez ljudi na kraju sve ove mašine ne vrede ništa. Tako da pozivam sve ljude da danas na praznik nacionalne zastave našeg jedinstva i slobode dođu da vide kako im izgleda vojska i da vide da nije za džabe Srbija ovoliko napredovala u prethodnim godinama. Još jedan put da čestitam svim pripadnicima vojske, Ministarstva odbrane, ne samo na ovom prikazu, već i na ukupnom trudu i na odličnim rezultatima. Izvolite ako imate neko pitanje. Dobar dan. Nadam se da se i vama dopalo ovo što ste mogli da vidite. Ja sad ne vidim nikoga. Da li meni sunce tust? Rada Komazec, Jedinstvo. Gospodine, što mene uvek namestite da mi sunce ide u oči, da vi budete ili u hladovini i da nemate problem sa tim. Gospodine predsjedniče, kome je bilo u interesu i zašto da uništava naoružanje, vojnu opremu Vojske Srbije? I ako može drugo pitanje, kako ocenjujete najave Kurtije da će uvesti mere reciprociteta za centralnu Srbiju i kako uopšte doći do kompromisnog rešenja u situaciji kada Priština odbija da realizuje dogovoreno iz Briselskog sporazuma, a kako kažu ni Vašingtonski sporazum više ne priznaju? Hvala vam. Da, trudimo se na ovo drugo pitanje da odgovorim, da se ne obaziramo na to. Za nas je važno da koliko je moguće sačuvamo sigurnost naših ljudi na Kosovu i Metohiji, zato ćemo da vidimo kakva će reakcija biti u trećem stepenu povodom presude Ivanu Todosijeviću. To je za nas od ključnog značaja i naravno da vidimo šta su druge stvari oko poštovanja Briselskog sporazuma, koje hoće da uradi ili ne, a da utičete na iracionalne poteze, to je apsolutno nemoguće. Ne možete da promenite tu ništa. Što se tiče vašeg prvog pitanja, sad smo komentarisali da smo nekada uništavali strele. Miloradović to zna, koliko smo, 200, smo 200 dolara dobili za jednu uništenu strelu. Da, oni nama daju 200 dolara, mi uništimo svoje oružje. To je bilo pre 15 godina. 10, 15. Sada to
više nije slučaj i to što smo uništavali, sada imamo više hiljada komada i nemamo problem sa tim. Mi danas razvijamo našu vojsku, mi smo vojno neutralni, ali smo samostalna, nezavisna, slobodna i slobodarska zemlja koja ume da čuva sebe, ne ugrožavajući nikoga. A da budete slobodni i nezavisni nije uvek lako. I tada morate da brinete o svom oružju i o svom oruđu. To je pitanje politike, čvrstog, jasnog i nedvosmislenog stava. Kada to imate, onda možete se pohvaliti ovakvom vojskom. I ova igla i strele i sve drugo, dakle, danas ih imamo i sve smo resurse obnovili. Nama je rezerve hrane su na nivou 100%, dakle, i za mirnodopske i za sve druge uslove, dakle, nikakvih. Sve smo se bukvalno snabdili i dali mnogo, mnogo više novca nego ikada ranije. Stanje vojske bolje. Ono što nam nedostaje, to su ljudi i to ćemo morati i platama. Mislimo da imamo najbolje ljude, ali nam još ljudi nedostaje, tako da ćemo to morati da ih motivišemo i dodatno. Vidjet ćemo, imat ćemo još neka rešenja. Ali mislim da ljudi mogu zaista budu ponosni na ove vojnike, na ovu našu vojsku i na sve ovo što i danas ovde mogu da vide. Izvolite. Dobar dan, predsedniče, Dijana Stojanović, televizija Pink. Bivši zaštitnik građana Saša Janković priznao je da su preko njega zapadni moćnici hteli da vas sruše s vlasti. Prema prvim reakcijama to je pokušaj državnog udara, ali i dokaz za ono što mnogi tvrde da vam neko radi o glavi. Kako ste vi doživeli Jankovićevu ispovest i koje su to strane sile, odnosno strani moćnici kojima smeta što ste baš vi predsednik? Janković kaže i da je plan bio da on bude trojanski konj vlasti, ali pošto to nije uspelo, da li sumnjate da ipak ima neki trojanski konj? Hvala. Ja sam sinoć s pažnjom slušao to što je govorio gospodin Janković i da budem iskren, za mene nema prevelikih novosti, ali sam mu zahvalan što je to javno rekao i sasvim sam siguran da nije slagao. Dakle, to je sad, za to je potrebna jedna ozbiljnija, višeslojna analiza i ne bih da ispaljujem reči onako kako bi mi se dopalo ili kako bi glumio žrtvu i junaka i ne znam šta sve. Ozbiljnijih tu stvari ima koje su izrečene i koje svedoče o vremenu u kojem živimo. Danas ću, ako mi dozvolite, pre nego što možda u nekim drugim studijskim uslovima budem imao priliku da to bolje elaboriram i ozbiljnije analiziram, ukazao bih vam samo na jednu stvar koja je prirodna, normalna i što ne treba ljude da iznenađuje. Čini mi se da sam to bezbroj puta rekao, ali mali broj ljudi je to želeo da čuje. Dakle, kada imate, važno je da je gospodin Janković rekao da su to ambasadori, a ne niži službenici. I ja znam da on nije slagao. Dakle, to su direktni predstavnici pojedinih zemalja. To je mnogo važna činjenica. To nisu da možete da kažete da je to neko ko radi za neku od službi pojedinih zemalja, pa je nije baš politički predstavnik. Ne, ovo su direktno predstavnici država koji su to govorili. Mislim da znam i koji su, nije to suviše sporno. Ali šta želim ljudima da ukažem? Na koju činjenicu? To je, a zašto vi mislite da bi njihov interes, i da kontrapitanjem vama odgovorim, da bi njihov interes bio da budem na vlasti? Pa kao vrhovni komandant ja neću da uništavamo strele. Ja neću da ovaj dečak ovde nema ovu iglu na desnom ramenu koja može da gađa različite vrste letelica. Prodajemo za $200, nas ona košta mnogo više da bismo je bacili i uništili. A što bih ja bio u njihovom interesu? A što bih bio u bilo čijem interesu ako Srbija brže napreduje od ostalih? Možete vi da prikazujete šta hoćete, Srbija 2014. kada sam postao predsednik vlade, bila četvrta po visini plata u regionu. Danas je prva. Srbija je bila sa najvišom stopom javnog duga u regionu. Danas zajedno sa Bosnom i Hercegovinom sa najnižom stopom javnog duga. Imali smo nizak nivo stranih direktnih investicija, danas imamo 61% ukupnih stranih direktnih investicija na Zapadnom Balkanu.
Imali smo najvišu stopu nezaposlenosti 2012. godine, 25%. Imali smo 51,5% nezaposlenosti mladih. A danas su nam ti brojevi na 9, 10, u zavisnosti od metodologije ukupne nezaposlenosti, a stopa nezaposlenosti kod mladih je 21, 22, a ne 52. Dakle, a što da me vole? Jesam im iz oka ispao? Pa nisu oni ovde da bi štitili interese Srbije. Mi smo ovde, svi ovi momci i devojke, vojnici, oficiri, svi mi, naš je posao da štitimo interes Srbije, a ne njihov. Njihov posao je da štiti interese svojih zemalja. Pa zašto bih im odgovarao? Dakle, da samo mi ne zaboravimo, naravno, to su pristojni ljudi, to su ljudi koji žele dobro svojoj zemlji. A što bi morali da žele dobro našoj zemlji? Oni su time što su želeli promene i nisu krili da žele promene, samo pokazivali koliko žele dobro svojoj zemlji, a koliko manje dobro žele našoj zemlji. I ja ne mislim da su oni želeli da me ubiju, naprotiv, samo im je neko dostavljao moj kardiovaskularni karton. Tako da se neko nadao da ću malo brže da umrem, ništa drugo. A znate, umreti nije ništa strašno, to je prirodna stvar koja čeka svakog od nas. Da li ćete godinu ranije ili 10 kasnije, potpuno je sve jedno, samo je pitanje šta ostavljate iza sebe, tako da nisam se strašno uzbudio čak ni zbog te primedbe, iako znam od koga je mogao to da čuje. I znam posle kog mog odlaska u bolnicu su mogli da dođu do takvih papira, tako da šta ćete? Ima tu različitih stvari. Ima tu različitih stvari, ali ima tu i dubljih analiza i ozbiljnijih analiza onoga što on rekao. Mnogo je važna ta njegova izjava za istoriju Srbije, mnogo važna, verovali ili ne, mnogo, mnogo važna. Kao što je mnogo važno svedočenje ideologa dosovskih stranaka Simonovića o tome da oni nisu bili za bojkot zbog izbornih uslova, što smo svi znali, već zbog toga što su bili slabi. I to smo svi znali, ali su bez obzira na to bili spremni da izazivaju nemire, nerede, haos i krvoproliće u Srbiji. Tako da, to su, istorijski su te stvari veoma važne za našu zemlju. Tako da to, o tome će se pisati za 10, 20 i 50 godina. Nije važno što će to danas jedna vest da prekrije drugu i 10 novih da prekrije te vesti. A što se mene tiče, dok sam na ovom mestu, vodit ću politiku samostalne, slobodne, nezavisne Srbije, ne dodvoravajući se nikome i vodeći računa samo o našim interesima. Tačka. Tako da, za takvu politiku uvek morate da platite određenu cenu. Zato to što će morati da lažu da sam autokrata, a samo prošle nedelje, pošto smo sad počeli da merimo, objavljeno je, imate 400 u mainstream medijima, 495 medija negativnog karaktera o meni, a svega 212 pozitivnog. A ne znam, 700 je neutralno. Dakle, svi zajedno opozicioni lideri, svi zajedno predstavnici vlasti nemaju negativnih objava koliko imam ja. Svi zajedno. E, to tako izgleda u diktaturi. Ali sad ćemo to crno na belo da vam pokažemo svima, svuda, u svakom trenutku da možete da vidite. 495 ili 491, nije ni važno. Izvolite. Znate, ali ne možete, nije pitanje kampanje koju ćete da vodite, nije pitanje medije, već je pitanje sadržaja i suštine i kome ljudi veruju. I u šta ljudi veruju. To ne možete da pobedite. Ne možete pobedite nečiju emociju i to da ljudi vide da se borite i da radite. Ne možete da pobedite rezultat. To je ono što ne možete pobediti. Možete vi da kažete da nam je vojska slaba, a onda dođete ovde i vidite da smo 5 puta jači nego što smo bili pre 7 godina. Izvolite. Niste mi odgovorili poslednje samo pitanje. Za Trojanski konj. Pa slušajte, to je sve prirodno kada pričate o ljudima preko kojih pokušavaju da vas ruše. To je sve prirodno, to je prirodni proces. Ljudska priroda je takva, ljudska sujeta je takva kada vas pozovu na različite te, meni je travnjak simbol svih tih ambasada, kada vas pozovu onda s nekim razgovaraju
na ravnopravnim osnovama, sa nekim razgovaraju, potiču mu sujetu, pa govore kako će da bude mnogo važan, kako će sa njim da ostvare velike ciljeve. To su njihovi ciljevi, a ne naši. Ali ljudskoj sujeti, ljudskoj prirodi to godi, odgovara, onda pomisle mnogi da to tako ide, da to tako može. To je sve uobičajeno, normalno, to je čovek, to su ljudi. I siguran sam da nema jedan, nego da ih ima na desetine, ali zato opet morate neko poverenje naroda da dobijete. A sad ću da vam pokažem, imate vi u stranci koju vodim, imate ljude koji imaju samo pozitivne objave. I samo se lepo o njima piše. Kako su uspeli da sve živo pokupe, potkupe ili ne znam šta sve, ja to ništa ne razumem. A mislite li da će iko da glasa za njih? Pa neće. Neće. Ne glasaju ljudi za objave. Ljudi glasaju za sadržaj, za politiku. I čudno im je kad neko nije napadan. Ljudi glasaju za energiju, za emociju, za rad, za borbu. A ne za tričave trikove koje možete prodajete svaki dan. Izvolite. Dobar dan svima. RTV Pančevo i Dunav televizija. Pitanje za vas, predsjedniče. Poslednje pitanje, ali nema više. Hvala. Ajde. Opozicija malo preti ulicama. Posle propalog lažnog ekološkog protesta najavljuju još dva. Prvi, ukoliko budu uvedene COVID propusnice, a drugi na Twitteru najavljuje Zoran Lutovac, koji piše da ako budete ponovo raspisali lažne izbore, oni će raspisati proteste. Kako to komentarišete? Hvala. Mi ćemo da imamo stvarne izbore. One će biti 3. ili 17. aprila. A kakve će one izbore da imaju, ja to ne znam. I tih izbora će biti kao što je bilo i onih prošle godine, a sećate se, su govorili da ih neće biti. I tako stalno slušate gluposti i valjda mislite da treba da im se dodvoravate, jer kad oni stanu i kad junaci poput Lutovca, one što nas proglasi za genocidni narod, Marinike, Đilasa i ostalih prepoštenih ljudi, krenu, onda ćemo mi svi da se uplašimo, da pobegnemo iz zemlje od straha, od tajkuna i od svih ostalih. Sad imaju oni svoje probleme. Moraju da se obračunaju sa tim ekolozima i sa svima drugima, pošto su ti ekolozi zajedno sa ovima davimo Beograd, ne davimo Beograd, već jači od njih na nivou Beograda, a približavaju im se na nivou Srbije. Dakle, sad oni moraju s njima prvo da se obračunaju. Pa će onda sve te sile da krenu, tako da pravo vam kažem, imam pametnija posla, imamo mnogo važnih stvari danas da radimo, a i svaki dan imamo mnogo važnih stvari da radimo, tako da on je svoj posao, mi ćemo svoj posao, a narod će uvijek da bude na kraju taj koji će donese odluku. Mi bismo želeli da oni učestvuju na izborima, da konačno pobede, jer o tome govore stalno i da je to pitanje samo trenutka kad će da se desi, ali da bi pobedili, neko mora da prebroji te glasove. A to na majke mi i na dođem ti, časna tajkunska reč, mi smo najbolji, narod nas najviše voli, ne ide tako. Tako da moraju da učestvuju na izborima, moraju da pobede na izborima da bi došli na vlast. A to spalit ćemo jedno, drugo, treće. Ta vremena su odavno prošla. Ta vremena su odavno prošla i to su pusti snovi ljudi koji ne razumeju ni Srbiju, koji ne razumeju šta se u Srbiji sve promenilo i koji ne razumeju volju građana Srbije i volju našeg naroda. U svakom slučaju, ja njima želim mnogo uspeha na izborima, želim im da se dobro pripreme za te izbore, oni su veliki favoriti, a ja jedino što im obećavam to je da ćemo da se borimo. Da ćemo da se borimo i to da ćemo da se borimo veoma snažno, čisto, pozitivnom kampanjom, rezultatima, onim što smo napravili i sa našom vojskom, i sa našom policijom, i sa izgradnjom pruga, puteva, gasovoda, muzeja, pozorišta, stadiona, svega drugog, do plate i penzije. To je važno. Srećan praznik svima. Srećan praznik svima. Ste videli kako smo lepo uredili zgradu predsedništva u boje naše trobojke. Sve najbolje vam želim. Srećan praznik svim pripadnicima našeg naroda i u Srbiji i u Republici Srpskoj, širom regiona, i da uvek sa ponosom čuvamo našu trobojku crveno-plavo-belo. Hvala vam najlepše. Živela Srbija.